Ova postavka je još od 1989. godine i znate to, kada je tek otvorena, naravno mi smo imali naših Lozničana, to su posetioci bili svakodnevno, to je sve vrilo prosto od posetioca i onda normalno se pitate šta dalje sa tom stalnom postavkom. Mi smo mnogo toga krenuli za svih ovih 32 godine koliko je legat ove kod nas. Radili smo dosta na tome da ova postavka putuje. Po celoj Srbiji smo bili, zaista, evo, severni deo zemlje, znači Vojvodina, bili smo naravno Novi Sad, Beograd, ovaj drugi deo zapadne Srbije, Užice, Prijepolje, Priboj, ali zaista nikad nismo bili na jugu, na jugu Srbije, ne znam ni sama zašto. Evo sad smo imali priliku da gostujemo, znači u Nišu, zatim u Leskovcu, evo sad smo kod vas, posle se onda penjemo malo severnije i mislim da je to jedna divna prilika da prosto građane cele naše lepe Srbije upoznamo i sa programom i sa delima koja su, eto, u našom, recimo sada, lozničkom legatu, ali mi ćemo se sa svim ovim kolegama povezati iz svih ovih gradova koje sam i sad nabrala i naravno i vi kao iz Pirota, naravno da ćete gostovati kod nas jer imate mnogo toga zaista da pokažete. Prvo, to je jedna gromada od čoveka, od umetnika, jedan prosto onako neiscrpan rudnik znanja. Mi smo čak, imamo u našem fondu, i to ću reći na samom otvaranju, bogatu zbirku i njegovih lične biblioteke, tako da svi mladi ljudi, a mnogi su na Viđi magistrirali, doktorirali, to je ono što je važno. Znači, za jedan tako prostor, kad ste vi jedan centar za savremenu, u stvari, umetnost, da možete i mnogim mladim ljudima koji žele da istražuju Mića Popovića, koji nije bio samo slikar, nego i reditelj, i na kraju krajeva ispostavilo da se pisao i eseje, i knjige, i radio filmove. Znači, jedna renesansna ličnost, znači, bukvalno kao oni umetnici koji smo mi, ne znam, izučavali renesansi, tako, eto, sreću imamo tu da se on rodi u Loznici i da nam je poklonio nešto ovako. Mi zaista punog srca idemo ovako po celoj Srbiji, naravno, sa radošću predstavljamo ono i ovo delo.